da li je na jugu Srbije zaista tužnije? Da li će ovi izbori za ljude u Vranju biti izbori za bolji život ili je istina da nema nikakvog preokreta? Pokušali smo da saznamo na drugoj po redu javnoj tribini Srpska izborna trpeza. U gradu koji je nekada bio industrijski džin, danas je veliki samo broj nezaposlenih ljudi. A lokalna vlast nije uspela da građanima ponudi čak ni neki sportski uspeh lokalnog kluba, kao zamenu za turubnu ekonomsku situaciju. Evo šta kažu ljudi u Vranju. Pa ja mislim prvenstveno rezultati određenih ovih političkih pretendenata, ali tako, na ovoj izbornoj sceni i uopšte kako će oni percepciju prema građanima da pokažu u ovoj kampanji. Pa ja ću izaći na izbore i glasaću za jednu od opcija za koju mislim da može nešto da promeni. To neće biti ni jedna stranka koja je sada na vlasti, niti će to biti Srpska radikalna stranka. Dakle, veoma uzan krug koalicija ili stranaka za koje ću glasati, opredeliti se, znači isključivo na osnovu nekakvog prepoznavanja onoga što me udaljavao od svega onoga što smo imali prilike da vidimo u zadnje 4 godine. Izaću na glasanje zato što mislim da je potrebno da ljudi preuzmu stvar u svoje ruke, da se opredele za neku opciju ili da neku opciju koja nije dobro radila do sada kazne, da jednostavno pokažu političarima da su potrebne i promene ili da nisu potrebne promene, zavisi po nahođenju, kako ko želi i kako ko misli. Ja ću lično izaći. Pa vidite ove stranke, kako i mladi podbiđuju, slušam neke stranke daju po 10 evra da se glasa. Pa jel za Rome, a ne bi to bre, nisam ja takav da se za 10 evra ide da dam glas. To nikada ne bih uradio. I za mladi nema ni posao, stranke obećavaju da ona, ali opredelit ću se, možda ću glasati za bilo koju stranku, vidit ćemo. Građani se opredeljuju na osnovu lične koristi. Dakle, da li neko može da vam zaposli, da li može da vam da neku privilegiju. Korumpiranost je obostrana. Građani korumpiraju vlast, a ona im to uzvraća korupcijom koja se svodi na ličnu dobit pojedinaca. Na tom sistemu opstaje vlast ovde od kako postoji. U ovom času je potpuno jasno da je partijski sistem u Srbiji, ili kako to vole da kažu, partokratija, došla do svojih krajnjih granica. Virtualna Srbija u ovom času praktično poništava sama sebe i ja smatram da je vreme da se stane na put, dakle, takvom razvoju stvari. Po meni logično bi bilo raspustiti partije, raspisati, suspendovati ustav, raspisati izbore za ustavotvornu skupštinu i najpre priznati granice u kojima se ova zemlja nalazi. U času kada znamo gde su nam granice, kada znamo šta zapravo hoćemo od sebe i od drugih, bit će nam lakše i da nađemo put kojim u budućnosti moramo da idemo.